Uprava carina Republike Srbije nabavila je 10 novih skenera za kontrolu ljudi i robe na carinskim prelazima koji će omogućiti brže i sigurnije carinjenje, sprečiti krijumčarenje i omogućiti suzbijanje kriminala. Danas na dan carinske službe Srbije na graničnom prelazu Horgoš jedan od skenera je i zvanično pušten u rad. Priliku da prvi vidi kako skener funkcioniše imao je premijer i ministar financija Mirko Cvetković. Nabavka skenera jeste rezultat razgovora koji su vođeni u Kini, pre svega ona je bazirana na međudržavnom sporazumu između Narodne Republike Kine i Srbije, na osnovu koga nam je Kina obezbedila veoma povoljan kredit. Mi smo povukli taj kredit u iznosu od 30 miliona evra, a uslovi su da se on vraća u periodu od 15 godina, sa 2 godine grace perioda i sa fiksnom kamatnom stopom od svega 3%. Na taj način carinska služba je došla do veoma kvalitetne, odnosno najviše tehnologije u obavljanju svojih poslova, i mi se nadamo da će se efikasnost rada carinske službe poboljšati i istovremeno time demonstriramo da visoku tehnologiju uvodimo i u našu zemlju. Ambasador Narodne Republike Kine u Srbiji Wei Jinghua je naglasio da su skeneri još jedan konkretan plod praktične saradnje između dve zemlje. Današnja ceremonija simbolizuje novi napredak saradnje između naše dve zemlje na planu nove i visoke tehnologije. I dolazak premijera samo po sebi pokazuje da i Srbija pridaje veliki značaj saradnje između naše dve zemlje na planu visoke i nove tehnologije. Tu bilo smo ubeđeni da će današnja ceremonija samo jedan novi početak i da će u buduće da saradnja između naše dve zemlje na planu nove i visoke tehnologije ima svetlu budućnost i da će ona uvećati udeo tehnički i naučni udeo u strateško partnerstvo između naše dve zemlje. Skeneri će biti postavljeni i na ostalim frekventnim graničnim prelazima, a neki od njih će biti i mobilni, najavio je premijer.